Dobro jutro iz ledene Raške. Ovde je zaista osvanulo, to jest još sviće, veoma hladno jutro. Trenutna temperatura je -5 stepeni, tako da ne znam da li bih uopšte mogla ovo da nazovem privilegijom. Inače, kada sam čula za današnju temu da li je privilegija raditi za vreme praznika, nekako mi je sve to zvučalo kao čista ironija. Tako da je i moj taj prvi odgovor bio u istom duhu, u smislu da ceo život sam maštala da na ovaj način budem privilegovana. Ali opet se vraćam na ono staro da svi mi koji izaberemo novinarstvo kao svoj životni poziv znamo da je vreme praznika u stvari udarno vreme kada mi radimo i moram priznati da nekada to može biti i zabavno. Prosto kada sam razmišljala o temi ko može biti privilegovan kada radi za praznike, došla sam na neke dve, odnosno tri ideje. To su pre svega ljudi koji jedva čekaju da pobegnu od kuće, da se ne bave nekim kućnim stvarima i koji spas, da kažemo, tih nekih možda kućnih problema vide u poslu. Zatim to su ljudi koji prosto praznike vide kao način da dođu do neke ekstra zarade. Znamo svi da se daju praznične dnevnice, tako da se u nekim firmama prosto ljudi i svađaju ko će raditi za vreme praznika i eto, pretpostavljam da ti ljudi koji uspeju u to vreme da dođu na posao i da zarade taj dodatan novac se osjećaju privilegovanim. Treća grupa ljudi koja verovatno i takođe ima privilegiju da radi za vreme praznika, to su u stvari radoholičari, prosto zavisnici od rada, koje prosto rad ispunjava više od bilo čega drugog u životu. Eto, to je neki moj zaključak.